Chora, fala aí. I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u moj novi klip. U današnjem video klip ćemo da snijemo jedan challenge battle. Ko koga bolje poznaje, tu je moj brat Ad, imate njegovu Instagram tu. Imate moj Instagram tu. Tako da idemo u ovaj klip. Ajde. Da li sam ikad nalazanik od nalazanice nešto opsao? Naglo, 100% nisi u sebi, jesi. Jesi, jedan lajter. Znači, jesi 100%. Znači, datum mog rođenja. Juj, bi da si rekao datum titi, a ne tebe, bu. A deba, znaš. Imam to na Instagram. Nema. Jebim tele. Juj, čekaj. Aj, još malo pomoć. Uš, stvarno neću. Gubim sebi. Čekaj. Snima inače kod noni. 20. Šta ba 20? Pa ono... Da, ono... Nije, deba je dobar. Aj... Evo, prvi dan. Prvi dan u mjesecu. Sam ročan. Je, 1.10.2007. Jeste, ali... Hajde, može, prvo će 2 pojena. E, sada idem ja. Da li sam ikad pušio na klip ili ti probao? Me, bolno, ti kad probao, ti su nesvijesti, normalno da nisi. Da li bi hitno po njih dolazila, god da je pušao. Nisam. Pa ja, hajde. Nisam. Hajde dalje. Da li sam ikad nešto u kući razbio, a da nisam rekao babama? Jesi. Znam, dobro, sjećam se. Šta? Razbio si čaš. Mamo, izvini. A dobro, to je bilo davno. Onaj, mi se nešto, hrvali smo se i ja sam tebe ovako nekako gurnuo. I onda stiru, onaj, ovako ceću pao i ovdje je bio sto. I onda on ovako rukom od čašu i čaša pala i razdva se. To znam dobro. Eto. Znači, jesi. 2-1 za mene. Super. E, sad. Koliko sam najviše banana pojel? Evo ti. Kako misliš? Evo još ti, da otri, 3 pošalj. A ti koliko si među... 10, 11, 12. Danas, jel? Nije, da, nisam danas toliko. Davno. A možda prije pol godine godina. Ajmo, kad si pojel... 5 kilo banani. 10, 11 ili 12? 11. Nije. Kako? Nije, boga me. Nemoj se, boga me. Allahem, djelšanuhu, 12. Jesam, boga me, 12. Jesam se ikad iskim, ono, potuku, baš. Znaš, hajde. Jebijem ti. Hajde, nije vezi, pao stati malo. Vidiš da nisam lijepo stavio, sad ću kad stavi. Ajde, okej, ok. Jo, ali da je bilo krvi, jel? Ne samo krvi, bilo samo da je baš ok. Jesu, potuku, sine, moj znovom, dobro se sjećam s kima nešto imenujem. Jesu. U kojim razredu? A ne, u kojem se nije svaki dan si išao pedagogci. Lik svaki dan u petom išao gotovo pedagogci. Nije često, papa. A ja, dobro, hajde. Hajde sa ja. Da li sam ikad opsao babi ili mami? Nešto. Jes, kad si bio babi, opsao babu. Oh, joj, bro, oj, sine. Sine moj, ja sam dobro. Ja sam imao preko leđa. Uzvao ja babu ovako, optu. Ja imao sam maskica, sine, preko leđa. To nisi mogao vidjeti kože, sine. Kanđi uge. Ali hajde, dobro, ne smije, ne valja psa protiv. Ja bio, možda sam ja znao. Ja tako kožem, ne dobog nikom.
To bilo to što ti čuo klipa, ako se želim, ostalo ću se subscribe, svim u sljedećem klipu, a do sljedećeg klipa, lipo svima i čao.